Priča o Radomiru Mihajloviću Točku. Slušate kompoziciju Svrabež sa autorskog albuma RM Točak. Dok se autor ove priče pripremao, pregledao stare audio i video snimke, njegov mlađeni naslednik reče: "Ćale, nemoj, molim te, da kažeš Točak je bio jedan od najvećih, reci jednostavno Točak i Smak su bili najbolji u bivšoj Jugoslaviji." Tako misli mladi Kolarević i njegovi drugari, ali i druge ličnosti sa daleko većim autoritetom imaju slično mišljenje. Kada je reč o grupi Smak i Radomir Mihajlović u Točku, pre nego što vam kažem moje mišljenje, ne mogu a da ne podelim zadovoljstvo sa vama da se napokon neko setio da obrati pažnju na zaista istinske stare vrednosti koje su izgleda samo u našoj zemlji nepravedno zaobiđene i zaboravljene. Tako da me ovaj serijal o ikoni, gitarskoj ikoni sa ovih prostora, zaista jednom fantastičnom čoveku, vrhunskom instrumentalisti i kompozitoru, da se neko setio da napravi i da negde na taj način to bude negde početak, neka ova emisija bude početak nečega što se zove rehabilitovati grupu Smak i vratiti je među aktuelne bendove koji rade. Grupa Smak se pojavila sa jednim guruom, sa čovekom koji je bio druga strana medalje, Jimi Hendrix. Globalno u svetu se dogodio Jimi Hendrix, na Balkanu se dogodio Radomir Mihajlović Točak. On je jedan od retkih muzičara koji je u stvari posvećen potpuno na svom instrumentu, gitari. Meni je vrlo žao što on sad ne predaje negde na nekoj akademiji gitaru. Prosto nije normalno da on on svoje znanje institucionalizovano ne prenosi na đake, da im predaje i da im daje da prosto kod njega polažu ispit. Smak je spadao u one grupe koje su na jedan u ono vreme netipičan način gradili svoju karijeru. Može se reći da nisu u samom startu bili podržavani od sistema kao takvog, ali su se nekim svojim talentom, radom i najviše zahvaljujući radom i energijom Radomira Mihajlovića Točka, njegovim kompozitorskim umećem i pre svega gitarskom snagom, dakle svojim snažnim gitarskim radom i time da je bio jedan od najtalentovanijih u ono vreme domaćih gitarista i instrumentalista, oni su došli na vrh popularnosti i to u jednom vrlo kratkom vremenskom periodu. Da se pojavi jedan virtuozni gitarista za koga smo čuli da, kako se to kolokvijalno kaže, jede malu decu, jel da? I kad sam čuo prve snimke Smakove, stvarno je to zaista zvučilo paganinijevski. Kad se pojavio Točak, to je za mene bilo jako veliko iznenađenje, jer na našoj domaćoj muzičkoj sceni ja tako nešto nisam čuo. Stvarno fantastično. Zvuk gitare, način sviranja. Smak je uneo jednu potpuno novu viziju rock'n'rolla. To je jedini svirač, rock svirač, koji je umeo da osvira stanja, vlastito stanje. On je govorio gitarom, on je plakao, psovao, smejao se, sve je to radio gitarom i uvek ste znali tačno šta on radi ukoliko ste morali da ga slušate. Mislim da je Točak bio na neki način umetnik u pravom smislu te reči, jer je bio beskompromisan, jer je bio autentičan. I treba li još argumenata? Točak je nacionalno blago. Hajde da budemo u duhu vremena. Točak je srpski brend. Samo Srbi svi i svuda trebalo bi to da shvate i kažu.
Međutim, Radomir Mihajlović je od 1. januara 2003. ukinuo svoje aktivnosti u javnom životu, smatrajući da je muzika u globalu pala u veliku krizu zbog enormno velike medijske ponude. Ali to ne znači da se čarobnjak na gitari odrekao svog instrumenta i muzike. Svirala vam je grupa Smak. Na internetu na adresi youtube.com pod odrednicama Smak ili Točak mogu se pratiti njegove aktivnosti. Točak je jednostavno postavio neke muzičke zadatke, pa ko voli neka odsvira. Laicima će se možda učiniti da je to lako. I zaista, kada čovjek Točka posmatra kako svira, može da pomisli to je lako. Na sajtu smak.org.ru može se pročitati da se u posljednje vreme bavi eksperimentima na polju polifonije. Aktivno koristi kompjutersku tehniku kao ispomoć u oblasti aranžmana i obrade snimka. Pomoću kompjutera komponuje muzičku priču pod nazivom Zenit, koja ima dosta dodirnih tačaka sa pojmom simfonije u klasičnoj muzici. Ono što se možda manje zna i mnoge će iznenaditi, on pravi akustične gitare. Prvoj gitari koju je napravio, svirao je za gledaoce RTS-a. Točak drži školu gitare. Sam otišao kod njega u školu, to je bila prva škola ovdje u Beogradu, 82. godine.
bila je čak audicija gde se prijavilo 130 interesenata, od kojih je primljeno 80. Tad je bio taj grupni rad, pošto je bilo dosta polaznika. I onda je svako od nas mogao da vidi od onog koji je do njega na kom je nivou razvoja, a takođe imao je profesionalnog gitaristu ispred sebe da mu čuje kako to u stvari treba da zvuči. Brzo, znači oni koji su bili u kontaktu u toj školi, u odnosu na ove ostale koji su nešto sami samouko učili, videla se razlika. Točak je dakle ukinuo svoje aktivnosti u javnom životu, ali je aktivan u novim medijima i novim tehnologijama, kao što je tokom cele karijere bio ukorak sa najnovijim svetskim kretanjima. Ja moram reći za Točka da je on, da se on uvek trudio da ide u korak sa vremenom i kad god je kao autor išao u korak sa vremenom i kad je na neki svoj autorski način kombinovao svoje sisteme vrednosti sa nekim trendovima koji su dolazili iz sveta, ali normalnim autorskim trendovima, on je mogao kao autor i najviše da napreduje. Točak je čovek koji se nije bavio muzikom da bi zabavljao svet. On je prosto hteo da svet na neki način da uzbudi njegove emocije, da upali njegova čula. Njegov performans prstiju na vratu niko nije mogao da pročita. Njegov zvuk, njegov sound. Vremena se menjaju, a trajne vrednosti zauvek ostaju. U poslednje tri decenije 20. veka simboli Kragujevca i Šumadije bili su crvena zastava, fabrika automobila i rock grupa Smak. Tri momka iz tri grada u Šumadiji, iz srca Srbije, Čačka, Kraljeva i Kragujevca, osnovali su grupu Smak, koja je postala omiljena i najpopularnija na prostorima bivše Jugoslavije. Pre nego što je nastao Smak, vladalo je veliko rivalstvo između ova tri šumadijska grada. Do tad su postojala lokalna rivalstva u smislu košarke, u smislu fudbala, u smislu raznoraznih sitnih rivalstava i tako dalje, kako to inače biva. A ovo je sad jedanput nastao jedan objedinjavajući šumadijski faktor, znači iz srca Srbije. I kao dokaz mogućnosti da je tako nešto moguće i mimo Beograda. Druge grupe iz tog vremena su imale direktnu ili indirektnu podršku sistema, a Smak ne, kao što je već gospodin Lokner rekao. I nastavak priče će pokazati da je taj muzički projekat na talasu svetskih muzičkih zbivanja u dobroj meri ukorenjen u domaćem tlu. To je jednostavno bila jedan spontan projekat, masovni. Tako da je dobar deo Kragujevca živeo sa Smakom, ne samo kao konzument, znači ono, kao slušalac, kao učesnik igranke i tako dalje, nego kao učesnik u projektu. Jer to se zaista čas improvizalo kad, ne znam, treba Smak da ode u Požrevac na tu čuvenu prvu gitarijadu na kojoj su pobedili. To je odjedan put nekakav konvoj ljudi spontano krenuo, znači ništa to nije bilo organizovano. Mnogo je vremena prošlo, a i danas drugovi muzičara iz grupe Smak sarađuju ne samo kao ljubitelji rock i blues muzike, već i kao poslovni ljudi. Jeste, jeste, apsolutno tačno. I sad je samo bio dodao još jednu crtu, mnogi od njih su sad i napolju, tako da to sad više nije druženje Kragujevca Kraljevo sa blagim osvrtom na, ne znam, Beograd i Novi Sad, nego je tu sad u igri Stockholm, Pariz, Montreal, New York, Chicago, zavisno ko je od tih nama dragih ljudi umeđu vremenu otišao.
Ali vratimo se priči o počecima muzičke karijere Radomira Mihajlovića Točka. Rođen je u Čačku, detinjstvo je proveo u Ključkoj ulici. Njegova porodica je poreklom iz Hercegovine. Otac Risto je pre Prvog svjetskog rata u Beču učio kolarski zanat, trebalo je da pravi luksuzne kočije, ali 1914. godine, pred početak rata, preplivao je Dunav na mestu gde se danas nalazi hotel Jugoslavija i prešao je u Srbiju. Sa srpskom vojskom kao dobrovoljac prešao je Albaniju. Preko Solunskog fronta se vratio i nastanio u Čačku. Risto Mihajlović je imao kolarsku radnju. Ugledni čačanski zanatlija je imao dara za muziku, svirao je bas prim, vodio je pevačko društvo. U čačanskoj porodici Mihajlović muzika je bila važan deo života, otac je vodio računa o formiranju muzičkog ukusa. Otac je igrao jako veliku ulogu u našoj porodici zato što se on bavio muzikom i pevao je u horu u Abraševiću. Tako da smo svi mi u kući morali da slušamo muziku koja je bila tad u to vreme kvalitetna i zapravo tad i nije bilo nekog šunda. Ali ako je nešto po njegovom mišljenju nije valjalo, onda on nama nije dozvoljavao da mi to slušamo. On je bio vlasnik radija, tako što je bio onaj stari radio na jednoj polici na zidu i kabal, jedan koji je bio za uzemljenje. I on je ležao dole na jednom otomanu i kad treba da čujemo mi to što treba da čujemo i što je dobro, što valja, on drži taj kablić. I kad bude nešto što ne treba, on samo pusti kablić i mi ne možemo da čujemo. A sada o jednom od prelomnih trenutaka u Točkovom životu. Kad je bio prvi razred, nastradao je za vreme neke ekskurzije u Čarbanji i onda je dugo bio po bolnicama. Tako da je to I više se družio sa gitarom i više je posvećivao vreme na gitari. Mislim da i tu ima malo više njegovog uspeha. Zato što je bio odvojen od porodice. Čak što mislim da nekih dve godine nije video nikog svog. Morao je da leži u Beogradu u bolnici na ortopedskoj klinici, imao je nekih operacija. I u to vreme nije bilo ni prevoza nekog da bi moglo da neko ode da ga obiđe. Pismima su se tako dopisivali. Znam da je pričao kad dobije pismo da plače i da grli to pismo. Onako, iz ulice su mu svi pisali šta se događa. Bolest je Točku oduzela detinjstvo. Zbog nje je krenuo drugim putem. O tome je govorio Zanin. Imao sam vremena da razmišljam, da se bavim sobom. Onako nedužan, postavio sam sebi mnoga pitanja. Nekako sam završio večernju osnovnu školu, ali sve me je zanimalo. Književnost, filozofija, slikarstvo. Da sam išao u školu, verovatno bih to shvatao kao obavezu. Ovako, gutao sam ta znanja. Izgubio sam detinjstvo, jedino što sam imao bila je gitara. Sve ono što se u meni bilo nakupilo, potreba da nešto kažem, izlazilo je kroz gitaru. Ispostavilo se da umem veoma dobro da sviram. I onda dolazi vreme grupe Smak. Sami akteri se sećaju kako je sve počelo. Pa ja sam prvo čuo za Točka dok sam bio u vojsci u Mostaru tamo 70. godine. Služio sam vojsku sa Biskom, o kojem je Točak kasnije pisao pesme. Taj je Biska iz Čačka i sve vreme mi pričao Točku. Mi smo se družili, njemu se sviđalo kako ja sviram i kaže ti moraš da sviraš sa Točkom, vas dvojica ste tandem. I čim sam završio vojsku, 71. upoznam Točka. Biska nas upozna i eto tako počnemo. Tog istog dana smo
čuli kako ko svira. Ja njega, on mene i odlučimo istog dana da sviramo zajedno. I od tada je počelo sve. To je negde april, tačnije 23. april 71. Pa u to vreme, negde 71. ja sam imao neki lokalni bend u Kragujevcu. I onda, sticajem nekih okolnosti smo čuli za da ima jedan, postoji jedan gitarista koji nije iz Kragujevca, nego živi u Čačku. I onda ja sam to onako, moram da priznam, s dozom neke rezerve primio, ok, kao ima, ali ima vremena, upoznat ćemo se. I onda jedan moj prijatelj insistirao da se ipak ode do Čačka. A inače, taj moj prvi bend je već bio u nekoj fazi krize. I ja sam razmišljao da bi bilo možda vreme da se počne nešto sa nekom originalnom muzikom, ali u to vreme nije bilo u Kragujevcu nekih mogućnosti velikih. Uglavnom su bile te igranke, skidali su se stvari sa top lista i tako dalje. I onda smo s tim prijateljem otišli, tadašnji moj pevač i ja, u Čačak. Pravo kod Točka kući. Tu smo se upoznali. Tad moj otac bio živ i otac mu imao isto je tetoviran točak na ruci, što mi je bilo ovako jako simpatično, a inače je bio kolar. Tako je točak u stvari, dvali su ga kad je bio mali točkić, pa onda kad je porastao, to je prešlo točak. Pa je on, i on imao taj točak na ruci. I sve to onako delovalo sasvim normalno, dok točak nije uzeo gitaru i počeo da svira. Mi smo mislili, eto, ajde kao, da čujemo. Došli smo, nema veze. I onda nam je, mislim, posle par sekundi bilo jasno da se tu radi o jednom stvarno vanserijskom i gitaristi, a kasnije i muzičaru. Smak je uneo jednu potpuno novu viziju rock'n'rolla. To je bio jedan oštar rock'n'roll u odnosu na više pop-rock koji se manje više svirao do tada. I Smak je bio čitava filozofija. Vrlo brzo su oni odlučili da krenu sa njihovom muzikom, sa njihovom. To je najviše insistirao Točak i Kepa. Njih dvojica su bili za autorsku muziku. Publika nam se prihvatila fenomenalno. Međutim, mi smo odmah svirali neki repertoar koji nije za igranke. Da, faktički smo mi uništili igranke. Jer naša svaka igranka je bila kao koncert. Kragujevac, Kraljevo, Čačak. Jednostavno, to se desilo upravo muzikom. Tako da su, naravno, Čačanima bilo jako drago što je Točak došao u Kragujevac. Mi smo tu bili domaći, imali smo već neki kontinuitet u nekim igrankama, koncertima. Kragujevac je bio veći grad, Kepa iz Kraljeva i onda je to, mislim, internacionalni bend. Tako da su ljudi počeli polako da prate te naše nastupe, ne samo u Kragujevcu, nego i van. To je tako bilo spontano, znači gde smo god mi svirali, ljudi se polako počeli da dolaze iz tih gradova prvo i tu se stvarao neki fan, mislim, koji mi nismo tada ni bili svesni u stvari. I to je kasnije pokrenulo jednu strašnu lavinu, da su ti ljudi baš bili totalno očarani grupom i gde smo god svirali, oni su nas pratili. Karijera je išla uzlaznom linijom, popularnost je rasla. Točak se odupirao pokušajima komercijalizacije, ima mišljenja da je u tome i preterivao. Ja se sjećam da smo ga jedva, ili ljudi koji su tore bili bliski s njim od mene, jedva nagovorili da snimi satelit. Da ga jedva nagovoren da snimi Ulazak u Haven. Znači, najprodavaniji singl tih 75-a šeta, čini mi se tada bio. On je mogao mnogo para da zaradi u životu. On se svesno odricao toga. Nije sarađivao sa raznoraznim ovde likovima sa kojima svirati znači imati i para. To mu se nije dopadalo i tu je bio strašno dosledan i živeo je tu svoju doslednost i taj svoj stav je živeo krajnje pošteno i krajnje dosledno, iako je paradoksalno bio nedosledan u mnogim drugim stvarima.
Koliko je Točak bio snažan autor od početka karijere, posredno svedoči priča Siniše Kovačevića o gostovanju velike svetske grupe Deep Purple u Beogradu 1975. godine, kada je Smak nastupao kao predgrupa. Moj drug Steva Manojlović je radio taj koncert, bio je, kako se to lepo srpski kaže, u backstage-u. U VIP-u je bio tamo, radio neke poslove. I sad šta je bio problem? Ljudi koji su bili na tom koncertu, kaže 75. godine, jel? U Pioniru. Verujem da će se setiti te nelogično duge svirke jedne predgrupe i još nelogičnije i duže pauze koje je usledila između predgrupe i izlaska Deep Purple na scenu, koji je to vreme bio jedan od najvećih svetskih bendova, svakako, u tom trenutku. Dakle, ja mislim da su tek promenili pevača, mislim da je tek Coverdale, da je to bila prva turneja sa Coverdaleom kao pevačem. Ja? I sada, šta se dešava u tom fenomenalnom backstage-u? Ovi neće da izađu, viču na svog menadžera, zašto im je takvu predgrupu doveo da sviraju? Trebalo je, dakle, izaći posle Smaka i posle Točka na scenu. Nesumnjivo je da je Radomir Mihajlović stvaralačka ličnost čije delo tek valja istraživati i vrednovati. Točak stvarno živi prilično povučeno, kao što je okej, što ja uvažavam. Ali recimo, veliki broj gitarista, muzičara koji su kasnije išli po nekim akademijama i tako dalje po svijetu, prvo su sraćali kod Točka, išli su kod Toleta kao na neki hadžiluk, jel da tamo malo im on pokazuje neke fore, pa su onda poslije od toga otišli u veliki svijet. Evo da ti se zahvalim i tebi i ekipi što ste preuzeli ovu ulogu da zaista glasno progovorite i svi mi zajedno o nečemu što ne sme da se zaboravi. Imam veliku želju, ponavljam, da grupa Smak se okupi i da nas obraduje nekim novim studijskim albumom ili, ukoliko ideje ponestaju, a i to se dogodi, to je normalna disciplina u kreativnosti, taj stvaralački proces je veoma čudan, neka nas bar obraduju nakon toliko godina starim pesmama na jedan novi način uspoređenje nečega što se zove nezaobilazna moderna tehnologija. Bićemo srećni svi. Tole, srećni. Nastavak priče o Radomiru Mihajloviću Točku uskoro sledi. We'll be right back.
kompilaciju profesor Smak je snimio davne 1980. na albumu Rock Circus. Taj sjajni album nije promovisan kako zaslužuje. Razlog je bio jednostavan. Josip Broz Tito je bio na samrtnoj postelji, pa bi reč cirkus mogla da bude nezgodna aluzija na bolest, smrt, sahranu, žalost i sve što se događalo oko besmrtnog pokojnika. Naravno, te aluzije Smaku nisu padale na pamet. Međutim, u pesmi Profesor ima nešto što je anticipiralo sudbinu legendarnog gitariste. U životu Radomira Mihajlovića sve je podređeno muzici. Sofija Mihajlović studira gitaru. Kćerke Marija i Jana sviraju klavir. Učenice su srednje muzičke škole. Čujmo prvo Mariju, a potom i Anu. Kako izgleda jedan običan dan čoveka kome je muzika suština života, sve dok mu televizijska ekipa ne uleti u životni prostor. A sada ono što verovatno želite u ovom trenutku, kako profesor zvuči na sceni. Točak se povukao iz javnog života, ali je njegov uticaj na razne načine prisutan. Od kad sam napustio muzičku školu, klavir i uhvatio se gitare, odmah, naravno, mi je pao u žižu interesovanja Točak sa svojom grupom Smak. On je stvarno u mojoj generaciji bio pravi heroj i sa velikim užitkom smo slušali komade kao što su Domaći zadatak. Recimo, taj Domaći zadatak u stvari je bio nešto čudesno, nešto potpuno novo. Mislim, zapravo je to bio kao neki nastavak nekih heroja koji su dolazili iz Amerike. To je u to vrijeme smo mi, otkud znam, u Herceg-Novo, moja ta generacija klinaca koji su zanimali za muziku, mi smo voljeli album Spektrum od Billy Cobama i tu je bio neki gitarista koji se zvao Tommy Bolin. I nekako, nakon toga, kada sam ja čuo Domaći zadatak, vidio sam da je zapravo taj Domaći zadatak potpuno na visini zadatka, na visini muzike koju su radili u to vrijeme neke svjetske marke. Dakle, ja nisam bio klasični rocker. Mene više zanimao taj jazz rock, jer meni su Herbie Hancock sa pločom Headhunters i taj Spektrum Billy Cobham. To je kao nešto bilo oko čega smo se vrtili. Tako da u tom smislu meni Točak vrlo pogodovao. Kad govorimo o Točku, ne smijemo da zaboravimo i ostale članove grupe Smak koji su svojim posebnostima također doprinjela da Smak ostavi neizbrisivi trag u nečemu što se zove antologija rock'n'rolla sa ovih prostora, znači pokojni Lazar Istovski, Kefa, Zoran, Boris. Znači, posebne jake figure koje Točak eto svojom tom upornošću i posebnim zvukom gitare objedinio i oni su fantastično funkcionisali. Želim da se što pre vrate nekim novim pesmama ili možda nekim obrađenim starim pesmama na aktualnu muzičku scenu.
Pa ja ne znam kako je on uticao na obične smrtnike, ali znam da je na muzičare strašno mnogo uticao. Šta ja znam, on je... Moj stari brat je kupio klavinet D6, to je neki... Honor klavinet D6, to je neki instrument koji kao svira u toj pjesmi Domaći zadatak, jel? Pa šta ja znam, ja sam počeo da sviram gitaru. Tako što jedan od prvih rifova koje sam naučio nije bio Smoke on the Water, nego je bio Japan. O kad će doći dan da sletim u Japan. Momci iz Kraljeva, Čačka i Kragujevca, sledeći savremene svetske trendove, uspeli su da budu originalni i osvoje simpatije na prostorima bivše Jugoslavije. Postali su simbol Kragujevca i Šumadije. Ako vam kažem da su u to vreme bile legende Kragujevca, neki policajac koga smo zvali Gile Pandur, koji nas je šišao sa makazama u centru, ako bi slučajno neko prešao liniju Zulufa zamišljeno kako bi njemu odgovaralo, onda je tu bio jedan hodnik na Korzovu, a Korzo je neše šetovice za oni koji ne znaju. I onda nas on uvede tu jedan hodnik koji se zvao Boja, tu su bile fabrike, ove prodavnice Boja, i onda je imao makaz u džepu, skrati frizuru na adekvatan nivo, onako kako u ljudima socijalističkom adinac treba da ima kosu i tako dalje. Pa se sjećam da su se nosili neke pepito pantalone, tako uske i proštepane ovde po sredini, da si samo ležeći mogao da ih obučeš i uz pomoć prijatelja da ustaneš, jer ako si ustajao, mislim, prosto bi pukle. Znači, onda se navuku pantalone ležeći i legneš, onda ti prijatelj da ruke, podignete i ti onako ustaneš i ideš kao lutka. Onda Gile dođe, pouzme makaze, pa ti proreze pantalone. Gile je bio simbol. Pa to je teško objasniti. To je jednostavno, imam osjećaj da je neko sklopio kockice, to je zbog. Jednostavno, eto, Lazar Istovski pokojni i ja smo iz Kraljeva, Točak iz Čačka, Zoran i Boris su iz Kragujevca i ništa nije slučajno. Mi smo samo želili da pokažemo kako mi sviramo. I hteli smo da pokažemo jednostavno naše osjećaje preko tonova. Voleli smo Led Zeppelin, u početku Beatles i Rolling Stones i Led Zeppelin, Deep Purple, pa kasnije smo onako malo slušali, u stvari slušali smo grupu Yes, Jethro Tull, ovako Pink Floyd. I mi smo težili nekoj takvoj muzici, Symphorock se zvala ta muzika. Baš na našem prvom albumu je kompozicija Puta od balona, koja traje 20 minuta. Jako zahtevna kompozicija. I kasnije smo slušali malo neku fusion muziku, ali uvek je u nama, nismo mi to namerno, izlazila muzika sa ovih prostora. To je deo nas, prirodno. Jasno, pa naravno, Točak je tu bio spiritus movens. Točak je za sve zaslužen i za sve kriv. Posle te 68. koja je ipak prodrmala Evropu i pokazala mogućnost nekakve nove revolucije i tako dalje. Svi su poželeli da sve to bude mirno, tiho i tako dalje. Tako da je stvarno naišao decenije i nešto nekakvog blagostanja. Znači, ništa se ni u bližoj, ni u široj okolini ne događa zlo. Znači, postoji nekakav Vijetnam tamo daleko. Postoji ravnoteža sila, ekonomski niko bitan nije u recesiji, znači tad se putovalo, ja sam tad išao stopu po Evropi svako leto bez nikakvih problema sa pasošem koji je bio, šta znam, možda u dve zemlje, Španija koja je još uvek bila pod Frankom i ne znam, Grčka tradicionalno su zahtevale vize, sve ostale zemlje su bile otvorene, dinar kakav god je bio, bio je konvertibilna valuta. Znači, ravnopravna sa svim ostalim valutama u svetu, u Evropi i tako dalje. Tako da se prosto nametalo da i ti tekstovi budu tekstovi vezani za ljubav, za prijateljstvo, za druženje, za nekako ozbiljno promišljanje stvarnosti. I Smak je bio čitao filozofiju. Međutim, šta je glavni problem bio kod Smaka? Da pređem odmah i na onaj drugi deo. Smak je shvatao da je muzika i način života. I nije to shvatao kao biznis.
A za razliku od recimo Bijelog Dugmeta koji je bio njihov najveći suparnik, kao navodno, mada Točak nikad nije priznao da je Bijelog Dugme njihov suparnik, jer oni prosto nisu u istoj ravni. Zato što kaže Smakovci su i dan danas žive na isti način rock and roll, a Goran Bregović je napravio to što je napravio. Dakle, on je biznismen, a oni su iskreni rock and roll. I pre nego što su snimili prvu ploču, ja znam da, toga se vrlo dobro sećam, da su oni postali kultna grupa u ondašnjoj Jugoslaviji. Svi su pričali, to je išlo od čoveka do čoveka, tako da su svi znali za grupu Smak. Kako ga je to upoznao i kada, ja sam Točka upoznao 70. godina, davnih, Bože sačuvaj. Kad smo se videli prvi put u Domu omladine u Kragujevcu, gde smo planirali neki bend mnogo pre nego što taj bend postao ono što je postao kasnije. Bio je tu plan da sa nama svira neki bubnjar iz Pule, Orlando, da Vojkan svira bas gitaru, ja da pevam i Točak relativno može da svira gitaru. Šalim se, Točaka sam prvi put upoznao, imao je neku akustičnu gitaru, ja sam malo gledao čovjeka, rekao, šta će da svira, Bože sačuvaj. Kad je on krenuo da udara po Hendrixu, Cepelinima, ja sam zanerio, nisam mogao da verujem. Pošto tada takav gitarista u Kragujevcu nije postao. Jeste postao neki Kenac, ali mislim, to je daleko. Međutim, ti planovi su se malo poremetili, ja umeđu vremenu dobijem papire za Australiju i odim za Australiju. Šta se kasnije događa? Javio mi da u Kragujevcu normalno ja bih pita šta se radi. Kaže, postoji takva grupa da nećeš da veruješ kad budeš čuo. Mara kod je u Kragujevcu takva grupa da bude. Kad sam se ja vratio, oni su svirali u Domu JNA. I ja prolazim pored pozorišta, pošto moram tako da ulazim u doma. I ja čujem band svira super mrvi. I onako mi pustaju ploče, vratno, pauza neka je to. I ja pitao ovaj, kažem, kako gre to oni sviraju? Ja rekao, ajde, rekao, napustimo. Pa kaže, sad ćeš da vidiš. I ja stvarno ulazim tamo u baštu, gledam ljudi na bini sviraju, da mogu gledati. Dolazim iz Australije da sam vidio mnogo bendova. Ne samo Australije, nego i svetski, nije tako zvuk. Rekao, u Kragujevcu, rekao, ne, bio sam oduševljen. Umeđu vremena prilaze mi Buraze kao, jeli, imaju nešto, bi htjeli da novo pevač, da li bi ti možda prišao i to rekao, pozdrav kod. Međutim, Zoran je isto znao da sam ja ranije svirao kao neki trubadur tu sa gitarom, da sam pevušio. I rekao, pa možem da provodim. I tako probao smo, neka audicija je bila, ne mogu zaboraviti, sam bilo davno, ne znam šta sam pevao, možda i možda od Deep Purple, Child in Time, ali nisam siguran. I normalno tako sam počeo sa grupom Smak da pevam, tako, sve do današnjeg dana. Izgleda da je sudbina da članovi grupe Smak pomažu mladim talentima. Slobodan Stojanović Kepa sa sinom Dejanom,
znanje i iskustvo nesebično prenosi na mlade. Pravo otkriće te radionice za udaraljke je Marko Stojanović, mali Kepo, Kepin unuk. David Moss, prijatelj i u jednom periodu član grupe Smak, u Chicagu ima školu udaraljki. David je studirao na Utah univerzitetu. U Salt Lake City-u je svirao sa braćom Fowler, Bruce'om, Tom'om, Walt'om i Ed'om, koji su kasnije bili članovi grupe Franka Zappe. U tom sjajnom univerzitetskom bendu bili su Chester Thompson, kasnije član čuvenog Genesisa, i Steve Goldberg, koji je svirao u Mahavishnu orkestru Johna McLaughlina. Ja strahovito volim kako on svira, kako on komponuje muziku. On ima ogromnu harizmu kao muzičar, a mogu reći da sam ja svirao sa stvarno velikim muzičarima u mom životu. I ovaj, uključujući i velike gitariste, ovaj, ali Točak drži svoje mesto apsolutno i drago mi je što on iz Jugoslavije, da nije iz Afganistana. Ja bih i otišao u Afganistan na svu sreću iz Jugoslavije. Ne, Točak je velika genija i mislim da nije ni još uvek dao od sebe to što ima da daje od sebe. U Chicagu živi Slobodan Mihajlović. Rade moj brat, mlađi brat. Mi uvek, ja uvek imam malo priču. Kad neko kaže, o, ti si, Točak je tvoj, no, ti si Točkov brat. No, Točak je moj brat, ja sam stariji od njega. Slobodan, koji je u Sjedinjene Države otišao 60. godina 20. veka, ima dva sina, Marka i Mikija. Marko je studirao dizajn i, zahvaljujući njegovoj predusretljivosti, dobili smo snimke iz Chicaga. Markov brat Miki studira gitaru i on na desnoj ruci, poput strica Radomira, ima istetoviran Točak. Kako su Chicago i Čačak bliski, naročito u sećanjima. Njegov muzički život je počeo vrlo rano. I nikada nije prestao da svira ni u jednom momentu. Šta više, i kad je odlazio u krevet da spava sa sobom i nosio gitaru u krevet. Tako da smo mu uzimali gitaru iz kreveta i kad bi zaspao. Da. U stvari, kako ja znam za njega, on je stalno svirao gitaru, znači po celu noć u kući se svirala gitara i onda otac kad mu dosade, on prvi znak je bio da udari 2-3 puta u zid. Ako oni ne prestanu da sviraju, onda otac ustane i isključi osigurač, da oni ostanu u mraku, da ne mogu da sviraju. Ali se oni opet snađu, popale sveće i to njima nije smetalo. Ali je dosta tolerisao, to nije, nije bio onako bezobrazan da im ne da. A nisu imali na drugom mjestu gdje da se skupljaju, nego kod nas u kući. Znači, to je bilo jako interesantno kad on, i onda celu noć sviraju tu i kad on polazi na spavanje, on mene budi da ja idem u školu. On nastavlja da spava i ja idem u školu. Znači, celu noć budni. Prvi učitelj gitare Radomira Mihajlovića Točka bio je čačanski gitarista i bojem Dragoljub Jaraković Jarak. Jarak, to je legenda Čačka. Moram da vam kažem da je to jedna izuzetna ličnost koji je učio mnoge u to vreme. Jer je samo on bio gitar, nijedan više. On je učio mnoge, između ostalog i Radom. Radom je bio tada mali, 5 godina kad je upoznao Jaraka, kasnije je učio i ostalo. Međutim, Jarak kao čovjek
to je, moram da kažem da je to bio Bojan, u pravom smislu ta reč. Najviše je njegov život i sam je bila gitara. Na spomeniku koji smo mi, Društvo Čačana, napravili njemu, piše gitaru moja, život je moja, jedina ljubav je moja. Ja sam pozvao Radomira Točka, koji je njegov učenik, koji je doveo njegovu ćer i dva učenika njegovih. Napravljen je u Domu kulture jedno veče, posvećeno Jeraku, to je bilo preko 800 ljudi. Ma šta misli, to je Čačak, lako se stvarno odazvao. On je bio čovjek u senci, ali svi smo ga mi voleli. I sve je on nas učio. Ja, ako vam kažem, da iz moje familije, iz moje porodice, iz moje kuće, četvoro nas je on naučio da sviramo gitaru. A stanovali smo preko puta. Na godinu dana pred njegovom smrti. On je često dolazio kod mene, ja sam imao tada električnu gitaru i on je to voleo da svira. Onda sam ja uključio, ne znajući da ja to snimam. Ja sam uključio u radio aparat. I onda je on meni svirao i ja sam taj snimak sačuvao da oni ne zna. E, za sebe sam to radio. Međutim, kasnije, normalno, ispostavili se, odnosno ja sam želeo da napravim, pošto sad je tehnika, znate, ipak otišao toliko daleko da sam ja sa tog malog audio snimka napravio CD. Jarak je komponovao Ulazak u harem, koji je zabeležen na disku zahvaljujući gospodinu Lukiću. U interpretaciji Radomira Mihajlovića Točka, harem je do dana današnjeg jedna od najpopularnijih kompozicija u istoriji naše muzike. Zanimljiva je i priča kako je Točak počeo da svira rock'n'roll. 67. godine negdje smo neki orkestra pravili ovdje u Čačku i falio nam je jedan gitarista. Ja sam čuo za njega u ključkama, ja sam znao ovako izuzetnje. I mi smo njega zvali da dođe. Charlie, ja, bio je tu i Boro. I zvali ga da dođe, međutim on je svirao tada ruski štim, nije on svirao rock'n'roll, on svirao balade, gradsku muziku, špansku, tako to, sa Jarakom nekim čujenim. A inače, on je po talentu bio, mi smo ga to našli po talentu, mislim da je bio najjaču Čačku za svirku. Bilo potrebno samo da ga prebacimo na italijanski štim i da mu damo rock and roll muziku, da on to snima, da to skine, da nauči da svira rock and roll stil. Jer on je svirao kao klasični svirač. Kao klasičnu muziku sa noktima, sa svim prstima i leve i desne ruke. Inače, posle smo mi nabavili neke snimke Jimi Hendrixa na magnetofon, neki našo iz kolonije, neko društvo. I onda smo mi to njemu dali da on to snima, da on to skida, nabavili ploče. Bio je neki Marka Johnny koji i on imao tih ploče, tako da je to druženje bilo. Prva električna gitara na kojoj je svirao Radomir Mihajlović Točak bila je Aria Diamond. Neobična je sudbina ove gitare. Pošto sam ja kupio tu gitaru tačno tamo u Briselu, u stvari gazda bara u kojem sam ja svirao, mi je to kupio prvog dana kad sam stigao 70. godine. I pošto on valjda ne imao dovoljno para, niti je imao nameru da mi kupuje pravog Fendera, nego je kupio tu gitaru koja je bila u stvari kopija Fender gitare i to loše. I mene je toliko nervirao taj oblik, mislim, pošto sam bio bolesno zaljubljen u Fender gitaru, a pošto nisam mogao da je imam, ja sam odlučio da je napravim originalno, tako što stvarno poslao sam par mojih drugara u Kragovicu na obližnje jedno gradilište da mi onaj majster odfikari to ovako. I onaj čovjek je bio za bezeknut, pa kaže, čekajte, momci, jeste vi sigurni da li ste ovo cečati? Ja sam bio nasuprot flomasterom kuda da se seče i na kraju on to isekao. I ubrzo je ta gitara postala sinonim i grupe Smak i mene lično. Brat moj je počeo peđa da se bavi svirkom i počeo svira i sad u to vreme nije bilo baš gitara svuda. Nije bilo lako nabaviti i Radomir je njemu dao tu Ariju Diamond, da on malo vežba na njoj da svira, da uči i tako.
to su bili njegovi početci peđine sviranja, tako da... I sad on je koristio tu gitaru, međutim, vremenom i našla se druge gitare, on je u stvari bas gitarista, tako da trebala mu je druga gitara i tako neke stvari. I ta gitara je stajala kod nas dugo i pokvarila se i imala neka oštećenja i tako. Nije mnogo, ali kako gitara kad stoji ili kad se svira propadne. I ona je stajala dugo, malo te nezaboravljena. Jednom prilikom mi brat dao tu gitaru i kaže, nesi očiči, ja sam bio tad na služenju u VJ. I ponesem tu gitaru, onako uniformni gitarista. I pojavim se kod Radomira na vrata, on nije navikao da me vidi sa gitarom ono, u ruci mene, jer ja nikad nisam svirao, tako da nije navikao mene. Onda me pitao, ono, šta ti to? I ja rekao, ovo je za tebe, rekao gitar. I on odmah je povezao priču šta se tu događa i kako je to, koja je to u stvari gitara i šta je to. I onako neotvoreno i u onom futrolu na koferu i on, nakon neotvoreno uzeo počeo da grli ga, a ovo je moja gitara, ovo je moja gitara. Sanu Fender gitari Točak je ostvario u Čikagu. To mora da je bilo pre 72. godine, kad je došao radi prvi put kod mene u Čikagu, u Ameriku. I došao u posetu i u to, tada sam normalno iskoristio da ukupim gitaru, pošto sam već tada bio zaposlen i imao malo više novca. I išli smo u neke prodavnice u Čikagu, koji je on odmah ušao, pogledao nekoliko gitara, uzeo nekoliko gitara u ruke i odmah je izašao. To su bile, verovatno, gitare neke koje on nije mogao, niti je smatrao da su to dobre za njega. Tako da došli smo u jednu malu radnju u Evanston, to je jedan gradić mali kod Čikaga. I kad je on prošao mu kroz tu i kad je on uvideo jednu gitaru, što ja nisam znao, nisam imao veze, to je bio neki Fender, to je bio Fender Stratocaster koji on uhvatio i počeo da svira. Kad je počeo da svira u toj prodavnici, svi su počeli da gledaju okolo. Počeo da je svira Purple Haze, ja mislim da Hendrixa. I svi su okolo gledali ko je taj, da nije to Hendrix, da Paul Imperius. Magija i Noćna mora gitarista koji su čisto po logici nekog imperativa, jer je da bi bio dobar u jedno vrijeme su se dokazivali na način da su pokušavali interpretirati Claptona, ne znam, Jimi Hendrixa i ove velike igrače, jel? Ali su isto tako trebalo je odsvirati nešto od grupe Smak. I sve bi to bilo u redu, može se nešto kopirati, ali ne može, nije niko mogu svirati kod Točak.
Radeći na tekstovima, obradi činjenice i drugim mukotrpnim scenarističko-uredničkim poslovima, umni napor sam ublažavao muzikom legendarne grupe Smak. Slušao sam Blues u parku. U seriji R.M. Točak već pominjeni, citirani i dobro poznati Milan Kolarević mi reče: Ćale, kada je Točak snimio tu stvar? Snimak je iz 1975. ali nije važan samo snimak. Točak je isto tako svirao na koncertima, a tada je bilo malo gitarista u svetu koji su tako mogli da sviraju uživo. Rekoh, a sin mi odgovori: svaka mu je nota na mestu i za svaku je jasno zašto je baš tu. Kada sam to ispričao Točku, on mi je rekao da je Blues u parku snimio iz prve. Nikakvih ponavljanja i nasnimavanja nije bilo. Sve je to možda stvar osjećanja za meru, koje Bog podari samo izuzetnim pojedincima. Ruski pesnik Osip Emeljević Mandelštajn je napisao: žune u šumi i samoglasnika dužine u tonskim stihovima jedina su mera, ali samo se jednom u godini razvije u prirodi dužina kao kod Homera. Ko bude pisao Točku i Smaku, bez obzira na estetička i etička opredeljenja, morat će posebnu pažnju da posveti njegovom daru za odmerenost. Sve ima svoj razlog zašto je baš tako. Blues u parku, snimak iz 2000. Sve grupe i bendovi, mi smo prolazili kroz razne faze, bili smo mladi, agresivni, željni, da grizemo što više do dana, što više od sebe. Međutim, normalno dolazi smo i u sukobe, kao i svi, normalno. Sad, jednom prilikom došao da mi do neke rasprave, ono i ovaj Točak jedino kaže: slušaj me, dobro, šta ću ti kažem? Jedno dana ću da kažeš, bila mi je čast što si svirao sa mnom. Rekao, majde, čovječ, šta? Međutim, evo, jedne prilike dobre da kažem da je stvarno bilo tako, da mi je bila čast što sam svirao za Točku, hvala. Prvo zato što je ostao i dan danas najbolji gitarista, nije se pojavio ni jedan koji može da mu priđe, bez obzira što se tiče sviranja, originalnosti, doslednosti, bar kad je muzika u pitanju. I normalno, ono su ove drugi pomenuli, Točak svira jednostavno iz duše, pokazuje ono što osjeća u tom momentu i to je ono što je bilo veliko. Zato smo ga zato svi voliti. U smislu tog nekog prepoznatljivog identiteta, on je dao zvuk grupi Smak, ima jednog odličnog pjevača, koji je isto bojom svoga glasa, ima onaj high-pitched voice, i on je učinio svoje, ima izvanrednu ritam sekciju i doneo jedan muzički izraz koji do tada još nije se dogodio.
Pa što se tiče muzike u 70. godine, stvarno mogu da se pomenu najbolji bendovi koji dan danas važe, za ako pola njih ne postoje, za najbolje rock bendove koji su ikad postali, kao što su Deep Purple, Led Zeppelin, Yes, da ne pominjem dalje. Bilo je tu i normalno i grupa kao što su Jethro Tull, sa kojima smo se svi oduševljavali. Ali naši idoli, vjerojatno da ima dosta uticaja i Deep Purple i Zeppelin na ono što smo mi kasnije svirali. Međutim, smatram da su 70. što tiče bar rock muzike bile najbolje godine. Možda je pomenuo i grupu Grand Funk. Ima toliko bendova ko će da se seti svega toga. Mi smo se trudili da to sve skidamo i kroz to skidanje smo normalno i učili. Radomir Mihajlović Sočak je prvaskodno bio veoma originalan gitarista. Kao gitarista bio je samouk i njegova tehnika sviranja i način sviranja, uopšte način tretiranja gitare kao instrumenta bio je potpuno nov, veoma inovativan i za njega se pravo može reći da je u punom značenju te reči bio originalan gitarista. I kao autor bio je veoma originalan. Njegove kompozicije su vrlo često izlazile iz jednog klasičnog klišeja rock forme i ako posmatramo njegovu karijeru od prvih snimljenih numera pa i onih ranijih koje nalazimo u nekoj demo fazi, to je ta čuvena biska faza benda i sve ono što je kasnije radio, vidimo jednu veliku transformaciju i jedan veliki, možemo reći, autorski opit koji je on imao kao ličnost. Točak je tokom kompletne karijere i kao autor i kao gitarista istraživao. Nije se oslanjao samo na neke bazične postulate koje je sam sebi postavio od početka karijere i u tom smislu može se reći da je bio i hrabar autor i ostao do dana današnjeg i na svemu tomu se mora skinuti kapa. Nema na jugoslovenskom prostoru takvog gitarista. Bilo odlični gitarista, ne znam, od pokojnog Borka Kacla, od, ne znam, Božića, od Stefanovskog, koji je vremenom sazrevao i vremenom zaista srastao sa svojim instrumentom, ali mislim da niko nije bio kao Točak. U tom smislu, dakle, tog individualnog virtuoziteta koji potpuno podrazumeva u sebi apsolutno tehničko, tehnološko, muzičko, poetičko vladanje instrumentom. To je prosto bio njegov produženi deo tela i to si osjećala u njegovoj svirci. Njegova svirka je postala interpretacija. Ona nije bila larpular, nije bila sama sebi svrha, ta vrsta muzičkih egzibicionizama koju možeš sresti kod, ne znam, nekih gitarista koji nemaju tu vrstu odnosa sa vlastitim instrumentom. Gde se vidi da je to prosto jedno tehničko nadgornjavanje u kome treba pokazati brzinu, kvalitet i tehniku svirke. Ovde je sve to postojalo, dakle, kao nešto što se podrazumeva i još imalo jedan dodatni element, a to je taj muzički dar koji Točak svakako ima. Tako da to onako spojilo se lepo i korisno. Dešava se to vrlo retko da Bog, dakle, tu vrstu izobilja prospe na nekog ko već ima muzički dar, ima tu vrstu ustrajnosti i tu vrstu tehničkog talenta da sa tolikom lakoćom ovlada tehnikom sviranja gitare. I tvrdim, kako se to lepo kaže, odgovorno tvrdim, da do vremena dok sam ja pratio tu vrstu muzika i kasnije, sumnjam da se pojavio neko i danas ko je ravan Točku. Vreme u kome je grupa Smak nastala, a ja sam jedan od mnogobrenih koji u svojoj kolekciji vrlo ljubomorno i dan danas čuva ploče grupe Smak i singlove po kojima su oni bili poznati. Oni su sve to nekako, shodno tom vremenu u kom su aktivno radili, objedinili u jednu celinu koja je bila posebna i na svoj način, jer Točak imao taj svoj slatko-tvrdoglavi, nadam se da je zadržao, a i ono kad se vidimo pričamo o tome i vidim da je zadržao taj slatko-tvrdoglavi gitarski način sviranja. Skoro smo se videli na nekoj od zabava, onda ga pitam, Tole, šta slušaš? Kaže, ma evo uzeo sam malo da obnovim i da nešto novo naučim.
neke džezere sam uzeo da slušam posle toliko godina. Kažem, pa gde ćeš dalje, ili ima dalje? Kaže, uvek ima dalje. Onda vam pita mene, kaže, šta se dešava s tobom? Slušao sam ovaj koncert, gledao sam ovaj koncert, slušao sam ovu ploču. Kažem, evo tole, napredujem ovaj, savladao sam A-mol, E-dur, ovih dana sam na G-duru i dajem sve od sebe. Tako da, sa točkom je vrlo slatko uvijek pričati. I mislim da su oni to na svoj zaista poseban način objedinili u nešto što se jednostavno zove Smak. Grupa Smak je uvijek bilo dobrih instrumentalista i, da tako kažem, najmanje trojica uvek, kao neki tronožec. Isprva kada su svirački bili trio, znači Zoran, Kepa i Točak. I kasnije kada se tu su predodali klavijature, odnosno Hemond Orgulje, Laza i kasnije Miki. Što se tiče Točkovog sviranja, mislim da svako ko je prvi put otišao na koncert gde je on izvodio svoju muziku, mogao je da primeti veliku razliku, kako bi recimo današnja generacija rekla, u rezoluciji, odnosno u tim detaljima koje neko izvođenje čini takvim kakve jeste. David Moss je učestvovao na koncertima Smaka 1978. godine i na snimanju albuma Stranice našeg vremena. Zatim odlazi nazad u Sjedinjene Države. 83. Ja sam tada živao u Los Angelesu i zvoni telefon 6 ujutru. To mislim, ja se javio ovaj, kaže, moj Čebe, to je moj nadimak, Točak je meni dao nadimak, 57 Čebe. I ovaj, on kaže, gde si Čebe? Evo me, spavam. Što spavaš? Pa zato što je 6 ujutru. Ovaj, on kaže, ništa, ovaj, slušaj, našao sam basista svog života. To je Lola Andrić, on je fantazije to. I onda počeo da, da opiše čoveka, da ga hvali, da svira kao Marcus Miller, da ovo, da ono, da je fantastičan čovek, da je duhovit, da je produhovljen, da ovo, da ono. I moram da dođem. I tako sam ja još jednom spakovao stvari na zahtev i otišao. I tada sam upoznao Lolu. Onda smo imali grupu koja se zvala RM Točak Band. Kao što se u rukama mađioničara obični predmeti pretvaraju u čaroliju, tako gitara, koja nema čeka na obnovu, u rukama čarobnjaka od sebe daje dobro poznate zvuke. Počinje muzička iluzija. Kao da nije važno koliko je gitara stara, u kakvom je stanju, već u čijim je rukama. Njega i poželao da upoznam i zato sam slušao smo u to vreme. To je nešto što mi je mnogo godina kasnije malo i Peca Popović skrenuo pažnju jednim svojim tekstićem. Otprilike je to bilo ovako da upoređivani su Radomir Mihajlović Točak i Vlatko Stefanovski.
upoređivane su dve stvari koje su one svirali. Ovo je Makedonac, ovo je Šumadinac. Ovo je napravio Aber Dojde Donke, Točak je napravio Zajdi Zajdi. Stefanovski je osvirao Aber Dojde Donke vrhunski, tehnički savršeno. Ali tu nemate ni jedan frapantan ton koji vas vuče na asocijaciju nekom Makedoniji. Ne znam, recimo od Sara Samuila pa naj, ovamo. A što je uradio Točak? Točak je osvirao Zajdi Zajdi, napravio od makedonske pesme skoro šumadijski blud ili šumadijsku tužbalicu i svirao je na mnogo načina. Tačno se je zavisno od raspoloženja, kad će one njegove mikrofonije da traju duže, kada kraće, to je sve bio izraz onoga što je on osjećao. U tome je velika razlika između, recimo, u to vreme bila, ona je ostala i dan danas, samo što ovaj čovjek radi, a Točak više skoro da i ne radi, razlika između ta dva, u to vreme, najbolja svirača kod nas. Dakle, imali ste jednog savršenog tehničara, jednog čoveka koji je razmišljao o tome da je ovo bi bilo dobro svirati zato što to dobro zvuči, a Točak ne. Točak je svirao ono što osjeća. I to je ostala njegova, kad je reč o tome, o mom odnosu prema Točku, osnovna odrednica onoga što Točak zapravo jeste. Čovek koji je umeo da osvira stanje. Zato sam ja počeo da slušam Smak, zato sam se s njim i upoznao kao novinar u to vreme, zato sam ih pratio koliko sam mogao sve ove godine i zato i dan danas kad sam tužan, ja verujete, pustim Šumadijski bluz i Zajdi Zajdi, a kad hoću da čujem nešto što je prosto onako što vas se zamisli, to je Maht pustinja sa albuma Zašto ne volim sneg. Najbolje, inače, to je rock simfonija jedna koja traja desetak minuta. To je najbolje što je ikad osvirano kod nas.
Jugoslavija bila puna fantastičnih bendova od, ne znam, severa, od Buldožera do Juga, do Leba i Soli. I sad u tom, ja ne računam ovaj škart sarajevski, to, prema tome sam uvijek nekako gajao specifičnu vrstu prezira, to mislim, ne računajući nekoliko bendova o kojima sad ne bih govorio, prosto oni nisu predmet tvog interesovanja za ovu emisiju, ona ipak treba bude posvećena točku, ali znači u tom obilju fantastičnih bendova od ponovit ću, tog severa, od Lačnog Franca, od, ne znam, Buldožera, pa do tamo, do tog dalekog Juga gdje je pored, ne znam, Leba i Soli bilo još nekoliko fenomenalnih bendova, recimo kako je Anastazija, pa preko te beogradske rock scene koja je već bila toliko isprofilisana da se nekoliko urbanih modela muzičkih moglo pronaći u okviru beogradske rock scene. Točak je, dakle, rodonačelio tu vrstu muzičkog zvuka, a u isto vrijeme tim nekim urbanim generacijama kojima sam ja tada pripadao ponudio nešto što nije bio substitut Zapada i Zapada je bilo dovoljno, nego nešto što je upravo treba bude srpski politički model ovog trenutka. Dakle, preuzeti neke vrednosti političke, stvaralačke, demokratske, radne, tehničke, tehnološke od Zapada. Točak se suočio sa jednim vremenom koje mislim da je vreme koje ne odgovara takvoj vrsti muzike, jer prosto mi danas živimo u vremenu koje je opterećeno mnogim neistinama, u vremenu koje nema svoju temperaturu, u vremenu koje izmiče suštini, suštini onoga čemu je čovjek predodređen i po prirodi stvari njega današnje vreme ne može da prihvati. Jer muzika kojom se Točak bavio, to je muzika krajnje autentična i krajnje iskrena, ali ovo vreme nije ni vreme ni iskrenosti ni autentičnosti. Ja sam ubeđen da će neke nove generacije koje će doći prepoznati tu boju i tu temperaturu Točkovog rada i da će prosto to vreme uhvatiti neki novi ritam i da će rok prihvatiti kao jednu, da kažem, veliku igru kojoj je Točak bio uvek predan. Ja očekujem da oni nisu rekli posljednju reč i da bi mogli da se okupe uz jednu ozbiljnu podršku i grada i Srbije, čini mi se, jer ako se traži brend u Srbiji u raznim sferama, ja sam siguran da je u muzičkoj sferi Smak jedan od ozbiljnijih brendova koje Srbija može i sa starim snimcima da ponudi svetu. Točak je izbjegavao vulgarnu komercijalizaciju bilo kom vidu. Kritičari su već rekli da su ga menadžeri jedva naterali da snimi Ulazak u harem, Satelit, Crnu damu, jer nije želeo da uplovi u vode novčanih mahinacija
i svega što ide sa tim. Cilj mu je bila muzika, a ne ekstra profit ili prvobitna akumulacija. Ipak, kada je trebalo da pokaže da ume da napravi i mega hit, to je i uradio. Satelit je bio veliki hit 1976. godine. Međutim, snimak, načinjen 24 godine kasnije, pokazuje da je ostao omiljena pesma svih generacija, prošlih i budućih. Ja sam imao male ratove sa njim, baš povodom tog njegovog nesviranja. Naime, moja neka teza je bila da čovek takve veštine, takve umetnosti, naprosto nema pravo da nesvira. I drugim rečima, nije to samo njegovo. Smak!